Zdravo, drugari! Poštovanje za male, srednje i velike gledalce. Moje ime je Brane i ovde sam da vam nešto kažem. A radi se o sledećem. Da ne dužim, uzmite dva lista papira i spremite se za kontrolni rad. Da, da, kontrolni rad iz matematike. Sinusi i kosinusi. Tiruriru, frke, frke. Ma šalim se. Ovde sam da vas upoznam sa ovim lepim knjigama, evo vidite, koje su napisale moje dobre drugarice logopedice Dragana Đanopoljac i Danijela Rodić. E sad, pošto ovde imamo tri knjige, moramo da se odlučimo za jednu od njih. Najbolje i najpoštenije je da brojalica to odluči. Da li se slažete? E, pošto se slažete, da krenemo. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, peci, pec. I evo našeg sretnog dobitnika. To je knjiga Logopedove pitalice za pričalice. Čestitam. A vas dve se nećete ljutiti što ste pošteno ispale? A? Pošto ćute, znači da se ne ljute. A pre, no što počnemo s otkrivanjem tajni ove lepe knjige, napomenuo bih da će mi u tome pomoći i naša dopisnica sa Kelebije, moja koleginica Danka. Elem, da ja više ne pričam, udahnimo duboko i zaronimo među ove lepe i neotkrivene stranice. Zdravo, drugari! Kako ste danas? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Danas ćemo postaviti neke nove pitalice, a tiču se dana u nedelji i godišnjih doba. Pa da krenemo. Da li se slažete? Prvi dan u nedelji, na početku je početak. To je ponedeljak. To je ponedeljak. To je ponedeljak. Drugi dan u nedelji uhvatio je korak. To je utorak. To je utorak. To je utorak. Treći dan u nedelji stoji usred reda. To je sreda. To je sreda. To je sreda. Četvrti dan u nedelji naziv mu nije lak. To je četvrtak. To je četvrtak. To je četvrtak. Peti dan u nedelji, vikenda početak. To je petak. To je petak. To je petak. Šesti dan u nedelji,
igranje, lepota. To je subota. To je subota. To je subota. Sedmi dan u nedelji prepun je veselja. To je nedelja. To je nedelja. To je nedelja. To je nedelja, to je nedelja. I opet na početak. I opet iz početka. Krećemo. Od ponedeljka. Od ponedeljka. Od ponedeljka. A sada, kao što smo i rekli, i kao što je običaj, treba da nam se javi Danka Sekelebije. Danka, da li se čujemo? Prijem? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem pasi rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo. O, pa to ste vi. Dobrodošli, drugarčići naši. Hvala vam što ste uveličali naše slavlje. Kako sam čula, Brano vam je postavio pitalice o danima u nedelji. A ja ću vam postaviti pitalice o godišnjim dobima. Godini četiri ih ima. Smenjuju se redom. Proleće, leto, jesen, zima. Kada se menjaju, menja se i garderoba. To su godišnja doba. To su godišnja doba. To su godišnja doba. Kada sunce lepše greje, kada se priroda smeje, kada cveta cveće, kada roda na dimnjak doleće. To je proleće. To je proleće. To je proleće. Kada lišće šuška, kada kiša pljušti, kada si od divnih boja u prirodi zanesen. To je jesen. To je jesen. To je jesen. Kada sunce žarko sija, kada hladovina prija, kada su plaža i bazen omiljeno mesto. To je leto. To je leto. To je leto. Kada sneg veje, kada se kuća greje, kada je hladno svima i kada na drveću inja ima. Tu je jesen. Kada je hladno svima i kada na drveću inja ima. To je zima. To je zima. To je zima. Dragi drugari, toliko od nas. Vidimo se sledeći put u nekom drugom izdanju. Zdravo. Zdravo. Hvala Danka, hvala tebi
i tvojim pomoćnicima. To bi bilo sve za danas. Vidimo se drugi put sa novim pitalicama. I naravno, ostanite kod kuće. Ćao!